Danas ću vas naučiti nešto što će vas oduševiti, a to je kako da se udarate, a da se ne dodirujete. Naravno da pretpostavljate da je reč o treningu sa elementima boksa, a ko će vas bolje naučiti tome nego ja. O svojim bokserskim veštinama neću puno govoriti, o njima najbolje govore moji rezultati, jer svaki svoj meč ja sam završavao ekspresno brzo i svaki svoj meč ja sam završavao nokautom. Poslednji sam završio takvim nokautom da sam nedelju dana bio u bolnici. Od toga je jedan dan u komi. Doktori su prvo rekli da neću preživjeti, posle su rekli da mogu da zaboravim na bavljenje sportom. Ja sam se već za dve nedelje posle toga igrao na benču sa 150 kg kao Liga 2006. godine. Sve ispite na DIF-u posle toga sam završio maksimalno brzo sa maksimalnim ocenama. Kasnije i master na medicinskom fakultetu. Pa sad vidite o kakvim bokserskim veštinama je tu reč. Ajde, moj trening. Današnji trening se sastoji od 5 grupa od po 2 vežbe, svaka grupa vežbe se radi posebno. Sigurno ste čuli da je boks plemenita veština, sad koliko je plemenita to ne znam, ali da je veština i to ozbiljna veština, to sigurno jeste. U boksu ništa nije na silu, ništa nije krutost, već je sve je kao igra. I zato ste stalno su kolena blago savijena i stalno ste pokretni, stalno kao da pležete, bukvalno. I zato krećemo sa prvom vežbom, a to su poskoci napred-nazad. Znači, prebacujete težište sa jedne noge sa noge koja je napred na nogu koja je nazad i obrnuto. Ruke stavite gore, podignete u gard i idemo napred-nazad. To je vrlo važno. Nakon određenog broja ponavljanja koji će napisati koliko rade početnici, koliko rade srednja grupa, koliko napredna, menjate stranu, sada je desna noga napred i isto idemo napred nazad. Nakon ovoga idemo na plan naredni. Tu vežbu dobro znate, ostavite tu poziciju za sklep i neizmenično trčite prema napred sa kolenima, što više prema gornjem delu tela. Telo je pravo, početnici, ukoliko ovo bude problem, idite polako. Dok srednja grupa i napreda ide brže. Idemo na drugu grupu vežbi. Svaka naredna grupa vežbi se nadograđuje na prethodnu. Što znači da iz poskoka koji su bili u prvoj vežbi dodajemo dva direktna. Uvek idete, uvek su udarci celim delom. Znači, nisu iz ruke samo, nego ide celo delo. Znači, napred nazad. Skakut ćete par komada i idemo dva direktna. Menjamo stranu pa sa određenog broja ponavljanja, idemo sa drugom stranom. I uvek dišete, uvek kad udarate izbacujete vazduh. Druga vežba su eskivaže, odnosno eskivaže. Stanete u stavu, prilike su noge paralelne, stopala i prebacujete težište sa jedne na drugu nogu. Kao, zamislite da je kanap tu neki ili šipkač ispod kojeg treba da se provučete. To uvek je pogled prema napred. Znači nikad nemojte savijeti glavu prema dole, uvek je pogled prema napred i prebacujete težište sa jedne na drugu. Držite ruke u gardu i idemo. To je iz ovog ugla to. Prebacujete težište sa jedne na drugu nogu. Treću grupu vežbi počinjemo opet sa nadogradnjom prethodne. Što znači da iz dva direkta, jedan, dva, idemo iskorak u stranu, znači malo dijagonalno prema nazad, privučemo ovu nogu i idu opet dva direkta. To je izgleda ovako. Čujem, udarite dva, iskoračite, odmah privučete nogu i opet idu dva direkta. Ruke su stalno gore u gardu. Posle određenog broja ponavljanja, menjate stranu. U početku će biti problem da radite sa slabijom stranom, ali vremenom ćete ući u fazon i bit će sve tečnije i tečnije. Znači idemo, dva direkta, iskorak privučete, dva direkta. I vratite.
Druga vežba u trećoj grupi je kombinacija skipa i brzo direktora. Što znači da idete u skip koji je nešto između niskog i visokog skipa i udarate brze direktore. Znači napredna grupa i srednja klipke brže dok početnici će ići sporije. Krećemo sa četvrtom grupom vežbe. Prva vežba je opet nadogradnja prethodne grupe i idu dva direkta, iskorak u stranu, dva direkta, sada vraćamo iskorak nazad sa eskivažom. Izgleda ovako. Isto, odavde. Iskoračite nogom, privučete drugu i ispod jedete u eskivažu. To izgleda ovako. Idemo opet. Dva direkta, iskorak, dva direkta, vraćamo eskivažu. Posle određenog broja ponavljanja, menjamo stranu, obijemo. Dva direkta, iskorak, dva direkta i vraćamo nazad. Druga vežba je kao u prethodnoj što su bili direkti, sad idu aplikat. Aplikat je udarac od dole prema gore. Isto idemo sa skipom. I došli smo do posljednje grupe vežbi, peta grupa koja se nadovezuje na sve prethodne. Što znači da idemo dva direkta, iskorak u stranu, dva direkta, vraćamo se eskivažom i odavde idu dva apeka. To je izgleda ovako. Dva direkta, iskorak, dva direkta, vraćamo, dva apeka. Bočno rimo, dva direkta, iskorak, dva direkta, vraćamo, dva apeka. Posle određenog broja ponavljanja, kao i u svakoj grupi, menjamo stranu, idemo. Dva direkta, to, dva direkta, vraćamo, dva apeka. Druga vežba su legionari sa direktima, u kombinaciji sa dva direkta. Napredna grupa radi sa sklekom, srednja grupa radi bez skleka, dok početnici rade, mogu da rade lakšu varijantu, da polako spuštaju i idu jednom pa drugom rogom nazad, vraćaju, ustaju. Napredna grupa ide sa sklekom, srednja grupa radi bez pleka. Isto vodite računa da ne lomite leđa kao i u svim trenizima do sada. Pravo je telo, vraćate. Dok početnici, kao što sam rekao, idu polako, jedna, druga. Znači ako početnici, ako ostavite da možete raditi redovan, radite redovan. U suprotnom, spustite jedna, druga, vratite. Dva direkta. Još jedna stvar, ukoliko ste u mogućnosti, na početku i na kraju ovog treninga bilo bi odlično da preskačete vijaču, napisat ću koliko koja grupa treba da preskače. I na kraju da vam kažem da sigurno, ako niste prethodno radili treninge ovog tipa, bit će vam problem da uđete u pokrete, da uđete u kombinacije, ali verujte mi, samo malo strpljenja, malo bolje, i brzo ćete shvatiti kako sve ide i uživat ćete u svakom treningu i jedva ćete čekati sljedeći trening ovog tipa. Zato uživajte.